Pozdrav, moj mećutolog. Danas u kazinu šta se dešavalo, ona debela što sam je spominjao ranije, ona kompleksašica što stalno maltretira ljude i šta znam. Znači, uzeo sam je 1700 evra, u stvari nisam ja uzeo, evo te pare nisam ni vidio. 1700 evra za, koliko, za pola sata. Za pola sata ne izgubila 1700 evra, rasturio sam, odnosno mašina, ja sam vadio karte, ali ljudi prepisuju to osobi koja vadi karte jer prosto moraju da nekako personifikuju ono koje njima uzima novac, a to je u stvari, to smo mi krupije i prvi na udaru. I glavna stvar jeste da inače mi nije drago, sve mi je jedno, ali zbog nje mi je drago, zato što me stvarno nervira žena i onako bezobrazna i sve. I baš onako užasna i onda prosto sam radio i sporije, polako, nisam žurio i to je to, nešto tela petlja tamo, ali sve sam onako redom išao, tako da okej, ono, mislim da sam zadovoljan što nje, da ne pogrešim nešto, sam baš obratio pažnju, što znam da je sklona, jedan krupije uspeo da isplati njoj 500 evra više, kako je to uspeo ne znam, ali dešava se. I ona nije htjela da vrati i onda posle neke peripetije, tamo neka objašnjavanja i onda je vratila tih 500 evra viška koje je uzela. Ali još jedna stvar je isto bila zanimljiva, neki Albanac je, mislim Albanac živi vjerojatno tu negde u Italiji ili u Sloveniji, nemam pojma, uglavnom zna jezike, sve moguće, ali ono što je najvažnije jeste da je čovjek se tako dere i urla non stop, ne znam šta mu je, znači nešto oko brojeva, da li oko problema, non stop, kad je došao drao se ko nenormalan i onda pored da stalno voli da privlači pažnju, najvažnije mu je da bude u centru pažnje, leči neke komplekse, šta li, ali pošto igra u velike svote, onda ga ovi puštaju da se dere kao magarac, da je nešto sitno, onda bi rekli ajde brate iskuliraj, a ovako pošto igra u velike svote, onda mu je se oprošteno, tako to funkcioniše, zato što će većinu para da izgubi i onda aj čao zdravo, mislim to je činjenično stanje, ali dobro, eto to je sad tako, pa ćemo da vidimo za sve ostalo. Eto, toliko o tome i pričamo o sledećom prilikom.